znate, ovaj, u toku sinoćnje večer i rano jutro u Suboticu je pristiglo stotinak lica migranata. Oni su smešteni u zimskom prihvatnom centru, onome što smo već u novembru otvorili. Očigledno da je taj zimski prihvatni centar prikazao svoju namjenu. Pravu namjenu i korist od svega toga. Mi smo negde prošle godine na Solin imali, da kažem, jedan ozbiljan problem, kada bi jedan broj ljudi stigao, a temperature bila i minus 10 ili minus 20, ove godine je situacija potpuno drugačija. Ove godine imamo potpuno organizovan sistem, ljudi su prihvaćeni u centru na obodu grada, pružena im je lekarska zaštita, hrana, sve ono, naravno, topla obuća, odeća, potpuno jedna zaštita, sve ono što mi možemo da uradimo u ovome momentu. Ne očekujemo njihovo duže zadržavanje u Subotici, naravno, već je i izmišljeno govoriti da je njihova želja strogo Evropska unija i zemlje Evropske unije. Naravno, ta njihova želja nije presudna i ne zavisi samo od njih ili samo od nas, nego od niza drugih okolnosti na koje mi kao lokalna samouprava ne možemo uticati. Mi ćemo i dalje biti dobar partner i pouzdan partner i Komisarijatu za izbjeglice i migracije i radnoj grupi vlade Srbije, da kažem sa tom pre svega humanitarnog aspekta, oni su ti koji će na kraju doneti odluku u skladu sa zakonom, u skladu sa onim što je situacija na terenu, šta i u kom pravcu će se kretati ti ljudi. Ja moram reći da mi očekujemo da ti ljudi već u toku dana napuste, možda i dok traje ova preskonferencija, oni već i napuste Suboticu, već ima njihovo razloženje da ode dalje. To opet ne zavisi od njih, zavisi od Ministarstva unutrašnjih poslova, Komisarijat za izbjeglice i migracije. Prema onome što su nama saopštili, prema onome što vidimo iz potvrda prilikom registracije, mada opet kažem, nismo mi nadležni da o validnosti toga govorimo, uglavnom se radi o ljudima iz Iraka, Sirije, Afganistana. Da li je to tako, malo se će to utvrditi, međutim, nema nikakvih, apsolutno nikakvih posljedica na život našeg stanovništva, čak šta više, mnogo manje će ostati nego što je to bilo prethodne godine. Oni ne moraju doći u grad da bi dobili hranu, ne moraju doći u grad da bi se ugrejali, da bi konkretno zašto na jednom mjestu, a da dalje razvoju uvezi, apsolutno nismo ti koji smo nadešli. Na koji način su stigli prihvatni centar Subotica i zašto baš Pa zašto, ajde počet ću od kraja, zašto baš ovdje, pa valjda zato što je Subotica jedan od zimskih prihvatnih centara u okviru Komisarijata za izbjeglice i migracije. Oni, verovatno i prema onom što smo mi dobili informacije iz Komisarijata, nisu mogli biti smešteni u Šidu ili nekim drugim centrima, a s druge strane nisu ni mogli ostati na ulici na minus 10-15 stepeni. Zato su organizovano dovezeni u Suboticu da tu provedu period potreban do njihovog, da kažem, do rešenja njihovog statusa u skladu sa zakonom kakav god je taj njihov status. Kažete da će se oni relativno kratko zadržati ovde, da li su ipak preduzete neke mere bezbednosti kada je u pitanju lokalno stanovništvo i šta im poručiti na kraju krajeva? Pa lokalno stanovništvo može biti potpuno bezbedno. Svaki čovjek je prilikom ulaska u prihvatni centar registrovan, svaki čovjek je, da kažem, evidentiran od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Ministarstvo unutrašnjih poslova je celu noć i ceo dan provelo u prihvatilištu da neko je vrsti njihovo dežurstvo, kako god da to oni zovu. Naš potpuno partner otvoren za celokupnu saradnju, nijedan korak u Subotici nećemo preduzeti bez, niti mi na kraju krajeva imamo nadležnost za to, ipak se radi o ljudima koji su stranci. Svaki naredni korak koji budemo preduzimali kao partner Komisarijata će biti obavešteno Ministarstvo unutrašnjih poslova, niti ćemo bilo što uraditi bez Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da s te strane mislim da nema potrebe za bilo kakvu, nekakvu, da kažem, panika je teška reč, ali za brigu. Opet kažem, mislim da u najkraćem periodu će svi napustiti Subotici, ja očekujem čak i do kraja dana. Da li to očekujete da će biti organizovano? Pa naravno, sve je organizovano. I da čitav sistem od ulaska u Prešovu do izlaska u Šidu i ako će na kraju kraja do Subotice do nedavno, nije bio neorganizovan. Tek sada je točno ustroj neorganizovan, to mi je sad ocena naša, to ocena već Evropske unije. Ceo sistem je organizovan, niko od njih ne može da se kreće na nekakav neorganizovan način, videli ste da čak danas nisu objedinjeni u centru grada. To je zato što su i medicinsku zaštitu, i hranu, i ogrev, i sve ono što je bilo potrebno dobili na zato predviđeno mesto. Zato i nema potrebe da borave po gradu i da kažem stvaraju brigu u stanovništvu, mada koliko je to briga, mislim i tekako navikli. Mislim da je broj stotina ljudi za Suboticu i nije nekakva čuna koja obzirom da smo imali po 2000 ljudi zemlje.
da li su njih, znači, došli iz Šida ili direktno iz Preševa? Prema onome što je, mislim, ne mogu doći iz Šida da nisu došli iz Preševa, iako su došli iz Šida, oni su došli pre svega iz Preševa, gdje je došla njihova registracija, u Šidu nisu mogli biti smešteni na adekvatne... A bili su u Šidu? A nisu mogli, da. A nisu, bili su u Šidu? Da, da, a nisu mogli biti, da kažem, primljeni dalje. Ali u svakom slučaju ne mogu biti koliko novi provesti bilo gde, ne mogu novi provesti nakon ukoliko za to nema građanstva. U tom celom sistemu Subotice jeste jedan od prihvatnih centara koji je stavljen na raspolaganje države, ali je očigledno najmanje interesantna igrati na ovom momentu, jer oni svi već i kroz polako žele dobiti. Naravno, bili su zahvalni, ja moram reći svako je bio zahvalan za pomoć koja im je pružena, niko od njih nije ni nasilno dobedeni, ni nasilno odvedeni. Tako da, da sad je stvar države i dalje. A da li imate neke nagovešte kako će biti narednih dana? Da li se očekuje da će... To smo već pitanje imali. Ja moram reći da smo informaciju, načelnu informaciju da će oni pristići u Suboticu dobili u toku jučerašnjih dana komisarijata iz Bjelice. Nije niko mogao da nam potvrdi tu informaciju. Sve je zavisno od stanja na terenu u Šidu, u Rešu, u Beogradu. Na svim ostalim kratkama širom Srbije najavili su uredno ljudi da će verovatno naš grad da nije pre te kampo nije unikalo, da će naš grad stigne jedan broj ljudi moguće, to se i desi u toku prekladne noći. Naravno, svi mi se ne koristimo da nemamo najavu. Za dalje period je to možda mogu reći, ali da posle bude najava, mi ćemo se postaviti na isti način, pa da sam skeptik po tom pitanju, jer vidim da oni nisu imali nešto zainteresovani.